svaki pisac zaslužuje da napiše ovakvu knjigu. Makar jednu u svom životu. Zato što u ovakvoj knjizi mi otkrivamo neke stvari koje mogu biti dragocene. Pa čak i za čitalce, a svakako za književne istoričare, književne istraživače, tumače. Jer otkrivamo nešto što je, rekao bih, neposredan govor samog pisca. Vlada Matijević, makoliko izgledao mladolik, vidite da zaslužuje da napiše svoje memoare, ali on nije ih napisao tek tako, a da ne napiše i svoje zaborave. Na to i sugeriše u neku ruku memoare amnezije, tako da je to neka vrsta, rekao bih, svojevrsnog autorskog, kreativnog izobličavanja žanra. Naravno, da to istinski nije pravi memoarski žanr, niti su zaboravi oni koje ne može pisac da se seti, ili se seti često u svojim pričama, u svojim romanima, ili ako je pesnik u svojoj poeziji, dramama. Dakle, Vlada Matijević je napisao jednu knjigu, sastavio je, gdje je pisao, mogli bismo reći, ne jednu godinu, ne dve, nego 10 i više. Dakle, od svojih saopštenja, svojih zapisa, svojih beseda, dakle, sastavio jednu knjigu koju je smatrao da prilično, na neki način, iznutra i izbliza ocrtava nešto od, ne bih rekao baš naličja njegovih književnih dela, mislim na romane, priče, dakle, ne baš da ocrtava potpuno tu neku skrivenu istinu, ali nešto dočarava od njegovih stavova, od njegovih gledišta, od njegovih doživljaja i kako on gleda na svet oko sebe. A kroz taj pogled mi otkrivamo mnogo štošta onda i u njegovim književnim, u najvišem smislu te reči, književnim delima. To je u stvari jedna knjiga eseja, da ih tako nazovemo, koji su napisani na različite teme, u različitim prilikama, ali opet im je svima nešto zajedničko, to je da u stvari govore o Vladanovom odnosu prema književnosti, o tome kako on doživljava književnost, šta je za njega to, kako shvata roman, dakle neka vrsta, ako tako mogu kažem, autopoetičkih eseja. Naravno, ima ih i oni koji su čisto književni, kao recimo ovaj uvodni esej o Minotauru ili esej o romanu, ali ima ih oni koji govore o književnosti u nešto širom kontekstu, u kontekstu života danas u Srbiji, o tome kakva je uloga književnosti, kakav je njena položaj. U tom smislu Vladanovi eseji su čak i angažovani, jer plediraju za jedno plemenitije, ako tako mogu da kažem, duše i staromodnije shvatanje književnosti od onog koje je danas u središtu pažnje. Koliko neko za 15-20 godina, kad dođu neke nove generacije, naiđe na neku moju knjigu, neki moj roman ili knjigu priča, i ako se tom nekom zamišljenom čitaocu svidi ta moja knjiga, bilo bi, i ako se zainteresuje da vidi ovaj, ko je taj bio Vladan Matijević i šta je on mislio o književnosti, o svetu, o tom dobu, onda je ova dobra knjiga da on može da se upoznaje to sa mojim stvarnim mišljenjima. Knjiga je već trebala da pođe u štampu kada sam ja napisao jedan kratki, ja znam šta je napisano tog 21. augusta 2011. koji je to poslednji tekst, to je jedna kratka zabeleška koja je stavljena među zabeleške koje se zove Billboardi pored magistrale, i to je zabeleška koja se tiče toga kako je teško u stvari biti u nekoj sredini, kako je u Srbiji u stvari nije tačna ona izreka sredina je zlatna ili zlatna je sredina, kako već ide, nego u stvari u Srbiji je zlatno biti ekstreman, biti na nekim krajevima i u nekim krajnjim tačkama. Ukoliko se nalazite u sredini, u centru, vi ste podjednako udaljeni od cele kružnice i vi se u stvari nalazite ispred ambisa. I koliko u stvari nalaženje ispred ambisa
u stvari tu se samo nalaze oni koji to ne vide, koji ne znaju, koji su kukavice da se pomere ka ekstremu, ili oni koji su hrabri, pa ih baš briga što su tu, spremni su da se bore protiv celog sveta. I onda u stvari sam napisao jednu onako kratko zabelešku da mi se čini da se ja nalazim u toj sredini, s tim što ja uopšte nisam ni hrabar ni jak, nego sam uplašen, imam vrtoglavicu ispred tog ambisa, ali eto, nalazim se tu. I to je ta poslednji pasus koji sam stavio tu, ta zabeleška stavljena u ova knjiga. A inače, prva je 17. septembra, napisao sam da je to 17. septembra 2001. I to je prvi tekst koji je, zove se Ja, i pročitan je na, on je u stvari pročitan na, kao beseda na dodeli nagrade Ivo Andrić za najbolju pripovedačku knjigu. On je pročitan 10. oktobra, ali napisao sam 17. septembra zbog toga što znam, zbog toga što su mi 17. septembra iz zadužbine Ivo Andrić javili, javio mi je Jovan Delić kao predsednik žirija da sam ja dobio tu nagradu i da je moja obaveza da napišem esej. E sad, pošto ja ću vam sad ispričati jednu onako, napravit ću kratku digresiju i ispričat ću vam jednu anegdotu koja se dogodila sad u junu kada sam bio sa jednom drugaricom na moru. I onako, pošli smo na plažu i na pristaništu je bilo jedno 15 ogromnih šlepera sa prikolicama, sa crepom, svi su bili puni crepa. I moja drugarica se onako šalila i kaže, ajde idi okupaj se pa posle da istovariš ovaj crep. Ja sam rekao, a izvini, mogu li ja da istovarim sav ovaj crep pa da posle idem u vodu koliko god hoću? To je šala, ali u stvari ta šala u stvari govori moj karakter i verovatno tog 17. septembra kada su meni rekli da sam dobio nagradu i da treba da spremim besedu, verovatno sam ja tog 17. septembra i počeo da pišem besedu i verovatno je to u stvari i tačan podatak da je ta knjiga eto nastala u tom periodu. Hvala.